Danas jedemo hranu samo sa trafike. Meni se danas ošto ne ide uslad kiši i nemam pojma kako ćemo naći hranu koju ja volim da jedem. Imaju sokove. To je jedino što ja jedem. Što unosim u sebe, ništa drugo ne unosim u sebe. Ej, ovo nemoj snimaš. Šta je to? To je naša mesečno smeće iz auto. Kako te nije sramota? Ko je rekao da mi nije sramota? Ispao ti nešto. Bra. Da li vi kad zaključavate svoj auto možete da zalopite gepek prvo? Ja se bojim, nikad ne znam ko će gledati ovaj video, buku može gledati bilo ko. Šta ako gleda Dude Perfect ovaj video? Ne gleda Dude Perfect sigurno. Bravo. To baš nije bilo toliko impresivno. Ali ako gleda Dude Perfect moraš uvijek na koje se radiš. Ja sam Gordana Drinić i ovo je moja audicija za Dude Perfect. Ljudi, trenutno sam u gostima pa nemam se derem, ali sam jako uzbuđen zbog ovoga što želim da podelim sa vama. Želim da se zahvalim Matchmastersu. Matchmasters je potpuno besplatna igrica. Ako ste gledali naš gaming kanal, znate da smo Guca i ja već snimali gameplay u ovoj igrici. Opa! Idemo! Idemo! Znači, koja laž? Idemo! Koja laž? E, jes, uspio. Matchmasters dominira sa brzim i zabavnim mečevima, na to sve imate razne modove u samoj igri. Zajednica je ogromna sa preko 10 miliona igrača. Probudite svoj takmičarski duh i pokušajte da se popnete na što veće rang mesto na pobedničkoj tabeli. Igrajte turnire i osvajajte neverovatne nagrade. Meni lično se mnogo sviđa dizajn, vizualni dizajn igrice. Sve nekako lijepo, veselo i šareno. Pogledajte ove boje, ja najviše volim da ciljam plave zvezdice. Pa njih treba ciljati što ste plavi. Pa dobra, ajde znam. Naravno imate uzbudljive boostere i slatke avatare. Možete da skupljate sličice da ih delite sa drugim igračima, ali ako želite da dobijete pinjata paket u vrijednosti od 10 eura, potpuno besplatno, skinite Matchmasters putem našeg linka u opisu videa ili skenirajte QR kod koji se nalazi na ekranu. Čekate paket novčića, super boostera, nalepnica i više. Hvala vam Matchmastersu, link u opisu, QR kod, mi nastavljamo video. Slano je otključan ili? Šta ti? Šta tebi kupim? Nešto slano. Šta, nema ništa slano, bre. Može smoki ili tako nešto. Ja sam sebi kupio snikers. Oh my god. Ali naša sam tebi kupio. Šta? Ja mislim da ovo stoji tu već jedno dve godine. Oh my god, prašnjavo je Dario. To je najslanije što su imali. Vidi. Gle. Lim prst. Oh. Ne, Dario prašnjavo. Sad džinka, koji je rok trajanja? Aha, najbolje upotrebljivo do 9.5.2023. Ajde. Dobre. Moj sneakers nije prašnjav, ali tvrd. Ko znam ko dugo stojalo napolju. Slušaj. Ispekao se na suncu još jednom. Slušaj, evo. Lomim z... Možda grižeš sa... Sa šesticama, razumeš, kad ješ ovo. Ome. Zdrav, dobro ćeš, sviđa mi se. I? Kakav je osjećaj? Dobar. Neću. Jako je suvo. Možda trafika nisu idealni uslovi za hranu. Osobno za slanu hranu. Moja je malo muka. Meni isto. Ne mogu je slavljet za doručak, brate. Znate šta je najveća opasnost kad odrasteš? To što imaš pare kao odrastao čovjek, a i dalje si dijete koja će da jede slatko za doručak. Što najgore, ja ne želim više da jedem slatko. Ja sam generalno fasciniran s ovim kioscima. Oni su dominirali naše prostore, ali danas ih je teško pronaći. Dolazili su raznim bojama, a ono što je meni bilo fascinantno je to što su mogli da se kombinuju zajedno. Ali kao što rekoh, teško ih je pronaći. Dobro, tvrda. Možda kad vi budete gledali ovaj video, mi ćemo možda već biti u Koreji. Ne možemo mi bez sladi, idemo, sad ćemo da ga zapakujemo u kofer. Ja vidi najzadovoljstvo, ja vidi hlad, da stavim u kofer. Hlad, kad stigneš, mi ćemo ovako, dobrodošao u Koreju. Svi su crni, kofer i ti, kerovi, sve crno. Ne možda fokusira. Da. Jako, ide s nama u Koreju. Bravo, kri kri. Dobro, Kritis može sigurno. Jasno si dobar, Kritis. Vidi. Ja, pravi kofer. Bravo, niko neće prepoznat da se kjer. Idemo da se šetamo u Koreju. Ajde se šetamo u Koreju. Ne. Mraga, šta si taka? Šest ljur. Glavan sam, željen sam, ali god si imamo sreće. Našao sam trafiku koja obećava konkretnu hranu.
i nije tako daleko. Ali pre toga, dobrodošli u novu emisiju. Ko je bliži kilaži, bira ovom drugom šta će da jede. Oh my god. Podignemo stolicu, kažem koliko ima kilograma i ko je bliži, bira ovom drugom šta će da jede. U stolicu. Što se tako izbacio dupe? Zašto? Nemoj da me ometaš. 3, 6, 7, 18. 15. Ja sam kao 15 i 18. Ajde, podigni pa reci. Koliko je? Snim. Ne! A igramo na 3 pobeđene. Ovo ne vjerujem da sam ja toliko tačan. 3 pobeđene igramo. Ajde, 3 pobeđene. Ne, zašto tako lagano? Opet sam bliže tebe. Prvam ja. Taman sam poveo 2-0 i Goca uspela da me stigne. I na kraju ona je pobedila. Moram da izbacim svoj bes. Kako si ti pre mene imao devojke uopšte? O, ne znam. Ajde, daj mi tvoj best shot kako bismo u ovu kameru. Mislim da je ta kamera devojka. Tako. Ajde, budi sa mnom, mali. Ej, mala, najde sa mnom u najskuplji kiosk u Beogradu. Najveći kiosk u Beogradu. Ali ovo mi je, brate, malo. Pa jeste, kioske. Jeste, brate, piše. Bukvalno piše. Kiosk pekara. Znači, ono nemoj da se uzeli čokoladno mlijeko na trafici, brate, ono. I mekiku, brate. Daj, prvo mekiku. Malo gumena, a? Dobra je. Domaća. Probaj. Domaća iz trafike. Znaš da ti meni biraš šta ja jedem? Aha, e, onda neću, pošto mekika meni je omiljena. Dobit ćeš jednu pancerotu, to je to. To je to? Jedno čokoladno mlijeko ćeš dobiti i jednu rusku kapicu. Ruske kape iz trafike, znači ne vem. Rusku kapu smo kupili u trafici. Pizza u lisnatom testu. Ovo je preklopljeno, da? Da. Dario. Gledaj me kako jedem dževerek sa šunkom. Dobro izgleda, brate. A? Dobro. Šta trebam da uradim da dobijem zalogaj? Da kažeš u kameru, da jednog dana kad budeš imao dovoljno para ćeš mi kupiti auto koje ja želim. Da jedan zalogaj ovoga. Ti kupim Lamborghini za dževerek, pa ti nisi normalno. Jel hoćeš da ne ide? To je jedini uslov. To ti je dream car. Da, i taj auto mora bude novi iz salona, ne može bude... Pa ne mogu! Pa ti si bolesno glavo! Pa ne mogu ti obećat auto za jedan zalogaj dževerka? Ona ništa, ona neće dobiti dževerku, šta ti kažeš? Jel toliko dobar dževerk? Jako je dobro, znači nemaš najbolji dževerek koji sam nikad jela. Kad skupiš dovoljno para, to je prvo što moraš da mi kupiš. Ne moraš, ja tebe ne teram, evo ja sad, ovo sam ovako stoji, ovo tu stoji, ali ne moraš ti to. Znači ja ako uzem zaloga, ja sam obećao da će ti kupi taj auto. Da, ali ne moraš ti to uraditi, ja tebe ne teram. Da se ne lažem, dobro izgleda dževerek. Neka jedem ja moju pancerotu. Stvarno neću to da uradiš. Pa burno za Lamborghini da ti kupim neki BMW, brate. Da budeš imao para, ne sada. Ko sad će imat nam? Pa, ako nikad ne budeš imao, onda ne moraš. Da sam ako budeš imao. Onda moraš. Ja dobar, džavrek, zajedilo je, brate. Ovaj dizajn obećava. Ja mogu ove kuglice sa kikirikim 200 grama. I indijski orah pečen isto 200 grama. Kupila sam moje omiljene stvari, nećeš verovati. Indijski orah. Oh my god. Belgijski piše. Brazilski piše, ali to je. Oh my god. A sam se izlazio. Ja s mojom disleksijom. Ti si naše duše. Nosimo ih pred Koreju. Nećemo ih vidjeti neko vrijeme. To je onako uvek tužno. Ajde, daj malo belgijskih oraha da se smirim. Brazilskih ili indijskih, šta već. Dobro. Dobar, brate. Pa znam. Dosta. Iz Belgije u moje srce. O, ne, ovo mogu jesu u koću. Ne možeš. Sad idemo u Novi Sad, vidimo kakva je tamo scena sa trafikama. U ovoj trafici možda bila sad najveća gužba. Ako hoćeš nešto da kupiš, možda čekaš 15 minuta. Šta je ruski sklek? Ne znaš? Možda ne postoji ruski sklek. Kam sabida? Ili korejski. Ne, kad govoriš kao, on govori kao riječ na ruskom ili na korejskom. Kako se kaže sklek na ruskom, ne znam. Sklek, sklek, sklek. Kako se kaže? Aha. Šta dolaziš, ne zaboravim se šta smo rovali. Imamo onaj AD, AD. ADHD, ja. Say push up in Russian. Отжимание. Пожимание. Отжимание.
Otkaž manje. Otkaž manje, žmanje, tkmaž manje. Otkaž manje. U redu je. Ovo možda se poredi sa onom piletinom u čačku. Oj, oj, brate, to su velike izjave. Na koliko je slatka. A to je jedan zao, već. Ovo je najbolji kioski do sada. Definitivno. Nije čudo što je gužno. Ja čuo da je ovdje najbolje, tako da baš je dobro. Da. Pa, izgleda jako dobro. Ljuta? Vruća. Vruća. Stvarno? Baš ako prava kobasica se roštija. I god se kontaš što je nama posao, mi jedemo na trafici i brate, to nam je posao. Ne volim pavlak. Ko ne voli pavlak, brate? Uf, sandviču ne. Ajde pravi. Djavljujemo Novi Sad, sad idemo u Bečaj, znači će tamo biti neki trafika, ne znam. Kratko smo bili na Novom Sadu. Bečajska trafika. I vidim ovo cherry elderflower i ovo passion fruit. Jabuka i cimet. Ja ne volim znači cimet. Pa onako, Beče ima ekskluzivne sokove. To što ti uzela naranđu, najobičniji sok. Naranđa i naranđu, ja inače volim naranđu. To passion je fruit. Strastveno voće. Jesi strastven? Želim da jurim svoje snove. Peta trafika sokovi. Peta trafika. Peta trafika. Nakon što smo ostavili pse u Bečaju, vratili smo se u Novi Sad. Tu smo na kratko se vratili kod djeca se družimo i posle se desilo ovo. Nažalost, došli smo do tog trenutka da ne možemo više ništa da jedemo i da pijemo. Trafike se zatvorile i mi zatvaramo ovaj video. Još jednom hvala Matchmastersu što su sponzorisali ovaj klip. Pokupite svoj pinjata paket putem linka u opisu videa ili skenirajte QR kod koji se nalazi na ekranu. Hvala Matchmastersu na sponzorisanje ovog videa.